Možda vam se u životu već dogodilo da vam je jako potrebna nečija pomoć, a da naprosto nemate koga da pozovete ili da toliko već zovete da je vama neprijatno, a sa one strane nema odgovora. U ovim slučajevima postoji takođe jedna godišnja energija koja može da vas podrži, odnosno koja može da vam pomogne da se ta zavesa razmakne i da komunikacija otpočne i da bude čak povoljna i pozitivna. U Feng Shuiu ništa ne radite nasumično. Morate znati zašto pokrećete tu energiju i povoljno je da se vi sami uključite, odnosno da učinite neku aktivnost. Kada pronađete gde se nalaze, odnosno gde su pozicionirane u vašem prostoru energije koje vas mogu podržati u pronalaženju mentora, pomoći, plemenitih ljudi i tako dalje, jako je važno da bukvalno odande pozovete nekoga, da pustite neki e-mail, da kontaktirate i da